Dobar dan svima i dobrodošli u Sportski centar Fudbalskog saveza Srbije na konferenciju za medije selektora tima gospodina Dragana Stojkovića. Tema je početak priprema, odnosno priprema koje su već počele fudbalske reprezentacije Srbije za učešće na predstojećem evropskom prvenstvu. Uobičajena je procedura, vaše ime i prezime, ime redakcije iz koje dolazite i naravno prilikom postavljanja pitanja molim vas da koristite mikrofon. Počinjam. Ko će prvi? Repiću, izvoli. Dobar dan, Zlatibor Repić, Sportski žurnal. Tehničko pitanje, kada očekujete da se kompletirate, da imate sve igrače na raspolaganju, da li u ponedeljak kad krećete za Beč ili ranije? I što se tiče spiska 26 igrača koje ste objavili, da li ste imali neku dilemu i da li je to ono najbolje što Srbija u ovom trenutku ima? Pa dobar dan svima i hvala što ste došli. Ja sam ovde da odgovaram na sva vaša pitanja, naravno, kao i uvek. Izuzetno me raduje činjenica da smo nešto ranije krenuli sa pripremama od nekog uobičajenog programa. Objasnio sam igračima o važnosti ovog turnira koji je pred nama. Tako da svi oni koji su mogli da dođu, oni su došli. To je u totalu nekih 16 igrača koje imamo sada. 1. juna će se priključiti Vlahović, Kostić, Tadić, Ilić i Samardžić. 2. juna Mitrović, Sergej Milinković i Živković. I 3. juna Jović i Milenković. Milenković znate da ima utakmicu. Za ostalo radimo na tome da ga oslobode tih obaveza, ali to ne zavisi naravno od nas. A Jović je sa svojim klubom Milanom u Australiji, tako da 3. juna se vraća u Evropu. Sad, da li će doći direktno u Beograd ili direktno u Beč, to ćemo videti. Tako da, što se vašeg tehničkog pitanja tiče, to je neki odgovor. A što se tiče spiska od 26 igrača, da, mislim da je u ovom trenutku to najbolje što Srbija ima. Donao sam odluku, a ja sam na kraju krajeva ovde da donosim odluke, a ne da činim nekome nešto ili neku uslugu, ne daj Bože. Dobro sam razmislio i sa ovom grupom od 26 igrača sam potpuno zadovoljen. Hvala, idemo dalje sa pitanjem, Zoran. Selektore, dobar dan. Zoran Milosavljević, ja radim za regionalni websajt Balkan Insight se zove. Da li se plasman u drugi krug na Evropskom prvenstvu u Nemačkoj praktično nameće kao imperativ i s kakvim rezultatom u Nemačkoj vi lično bili zadovoljni? Da li je to osmina finala ili Srbija ima kvalitet i za nešto više od toga? Hvala. Da vam kažem, sve ekipe koje su se kvalifikovale za ovaj turnir, a znate da smo se mi kvalifikovali posle više od dve decenije, startuju od nule. Znači, svi imaju iste šanse, je li tako? Mi ćemo ići korak po korak, naravno, učinit ćemo sve da tu taj prvi korak napravimo uspešno, a to je da se kvalifikujemo za drugi krug. A kasnije, naravno, fokus i razmišljenja će ići u tom pravcu kojem je sledeći protivnik. Tražit ću od igrača maksimalan fokus, maksimalnu koncentraciju. Zato ćemo i u ovom periodu raditi, pored taktičkih stvari, defanzivnih taktičkih stvari pre svega, obratit ćemo pažnju i na tu fizičku spremnost, jer Evropsko prvenstvo će biti izuzetno zahtevno takmičenje, gde ćemo morati na fizičkom planu da odgovorimo na sve izazove. Jedna fizička angažovanost mora da bude na maksimumu, čak i više od toga.
tako da ćemo uraditi sve da ekipa bude spremna. Ono što me posebno raduje, to je da ambulantu koju sam imao pre dve godine sada nemam, tako da za sada su stvari na idu u dobrom pravcu, nemamo nikakvih povreda i to je jedan vrlo bitan segment za mene kao trenera. Dobar dan, selektore. Milutin Vojičić, Portal Mondo. Imam za vas dva pitanja. Na spisku, konačnom spisku, se nalazi se trojica fudbalera iz domaće Superlige i još petorica su bila, koja su bila na širem spisku. Da. Vi ste do pre dve, tri godine govorili, kada niste pozivali igrači Superlige, da je to zato što u tom trenutku nije bilo kvaliteta. Šta se promenilo umeđu vremenu? Da li je kvalitet Superlige porastao ili se možda malo smanjio kvalitet naših igrača koji igraju na stranstvu? Možete da gledate i ovako i onako, kako god vam je volja i želja. Ali sigurno da su to igrači stariji za dve godine, iskusniji za dve godine. Igrači koji su odigrali i evropska takmičenja. Tako da u tom smislu, ne mogu da kažem da je to nagrada, već moja odluka da ono što sam video, pratio, gledao, i u tom pravcu i doneo odluke. Niko ovde nije na spisku zato što je ima lepu frizuru ili je, mi je brat od tetke, već zato što je pokazao određeni kvalitet. I samim tim ova odluka da bude na spisku je potpuno opravdana, bar sa moje strane i iz mog nekog fudbalskog ubeđenja. Igrače koje ste pomenuli iz domaće lige, meni je drago da je to tako. I evo, oni su dočekali da dobiju šansu sa pravom, a ovi drugi koji nisu, ovo treba da im bude samo pokazatelj da ih pratimo, da verujemo u njih i da će u dogledno vreme i oni biti deo A tima. To naravno od njih zavisi, od njihove forme, od njihovog ponašanja, od njihovog profesionalnog odnosa i tako dalje. Nikom, nijednom od igrača praktično nikada vrata reprezentacije nisu zatvorena, niti će biti zatvorena. I oni koji sada trenutno nisu tu, oni nisu otpisani, već i tekako ćemo voditi računa o njihovoj formi i o njihovim igrama u nekom budućem periodu. Mislim, kristalno je jasno da ovu vrstu odluka donosim samostalno i savesno, na kraju krajeva. Ali ako vam se već nađe ime na tom nekom širem spisku, to dovoljno govori da morate da nastavite da dobro radite, da trenirate još više, da budete još bolji i na planu motivacije da vam to bude vetar u leđa. Hvala, idemo dalje. Miloše, pa prebacujemo mikro ovde kod Dušana. Poštovani selektore, Miloš Simonović, Sportal. Da li imate utisak da je ambijent oko vašeg spiska sličan onom kao što je bio pred Katar, odnosno da nema previše polemike oko njega, možda igrač dva ili zavisi po odnosu na... Pa ne, dobro. Odnosno kako samo to. Šta volo i ako možete da prokomentarišite situaciju oko Nemanja Radonjića. Što se tiče spiska, već sam objasnio, ali ajde ponovit ću. Ne pratim ambijente, ne pratim tuđa razmišljanja, svako ima pravo da razmišlja kako god želi i hoće. Ali ajde, kad ste već to pomenuli, da, vrlo slična, ako ne ista situacija. Čim, znači, nema velike polemike, znači da je to to. Da biste vi, da ste na mom mestu, verovatno 99% uradili isto. Ali da biste to uradili, morate da fudbal sagledate sa svih aspekata. Ne smete navijački da gledate, ne smete sa strašću, ne smete da radite nešto što se kosi sa nekom etikom na kraju krajeva. Tako da nema neke euforije, to sam video, naravno što se spiska tiče, što znači da smo bili u pravu kada smo doneli ovakve odluke. A šta vas je interesovalo oko Radonjića? Situacija?
kom smislu? A to? Pa ja nemam nameru da govorim o igračima koji nisu na spisku. Ono što mogu da vam kažem to je da su to sve divni momci, da nikome vrata za reprezentaciju nisu zatvorena, niti će biti zatvorena. Odlični profesionalci, ali odluka je takva kakva je. Na osnovu nekih podataka, na osnovu nekih statistika, na osnovu onoga što sam pratio i gledao. Tako da, svi moraju da znaju da nema apsolutno nikakvih ličnih problema, ne daj Bože. Tako da, i nije samo on, naravno, i drugi igrači na koje ste navikli da ih vidite u reprezentaciji, nisu tu iz potpuno, potpuno opravdanih razloga. Poštovanje selektora, Dušan Uštević, portal Telegraf. Nadovezao bih se samo na kolegu, pa samo da preciziramo. Radonjić je poručio da neće igrati za reprezentaciju dok ste vi selektor. Pa kako reagujete na to? I drugo pitanje, na spisku nije bilo Strahinje Erakovića, to je po mnogima najveće iznenađenje. Možete li to da obrazložite? Da, pa zaista ne znam kako. Rekao sam da neću pričati o igračima koji nisu tu, mislim da to nije fair i da nije korektno, ali pošto sam ja neko ko je otvoren i nemam razloga da krijem bilo šta, niti da se nešto, ne daj Bože, kako kažete, ono, teorija zavere i tako dalje, toga ne postoji, zaista mi imam odličan odnos sa igračima, kako ja sa njima, tako i oni sa mnom. Kako je rekao, da li je rekao, i to ja ne ulazim, ali pretpostavljam da kada bi stigao poziv da bi se odazvao. To je neko moje mišljenje. E sad, kako su mediji to preneli, ne znam, zaista. Ja nemam nikakav lični problem sa Radonjićem, cenim ga puno, mislim da je odličan fudbaler, ali jednostavno neke stvari su nedovoljne da biste bili ovde. To je potpuno, a vi to bolje znate nego ja, na kraju krajeva, jer vi ste i te kako dobri statističari i vodite računa o tim stvarima. Tako da ja mu želim brz povratak, ali on to mora da pokaže i da dokaže. Povratak u reprezentaciju, naravno. Drugo pitanje je bilo? Da, Eraković. Pa znate kako, da bi neko došao, neko mora i da ode, je li tako? Moje neko razmišljenje je bilo da na spisku bude 6 centralnih bekova koje će ići na evropsko prvenstvo. Ne 7, ne 8, ne 9. Tako da je moja odluka takva kakva je. Eraković ja izuzetno cenim, on je budućnost fudbala i nije ovo kraj za njega što se reprezentacije tiče. Očekujem ga vrlo brzo da se vrati u reprezentaciju i to je to. Ne zaboravite da su dva nova imena, to su Spajić i Stojić na spisku. Tako da ići sa 8 ili 9 štopera, mislim da je to potpuno iluzorno i bio bi apsurd. To mi ne treba, niti meni, niti ekipi. Samo iz tog razloga, ništa više. Da. Ne znam šta bih mogao da dodam na tu temu. Ovde se ne radi, ja mogu da razumem i neko razočarenje i ljutnju, znate, ali budem ja razočaran i ljut kad ne pobedim Bugare, pa me niko ne pita kako mi je, tako? Prema tome, nema niko pravo da se ljuti. Ili, može da se ljuti, to je njegova stvar. Ali neki lični sukob, ne daj Bože, i to ne postoji ovde. Zaista ne postoji. Niti će postojati, dok god sam ja selektor. Svi igrači koji su bili pozivani, ja sam im slao pozive upravo zbog kvaliteta koje posjeduju. Nikako iz nekih prijateljskih ili kumovskih razloga. I oni to dobro znaju. A to i javno zna na kraju krajeva. A bitno je da ja znam. I da ja mirno spavam i da mi je savest potpuno mirna i čista. Ta relacija između trenera i igrača mora da bude na tom nivou i nikako drugačije.
I onda će vam igrači verovati, a vi ćete verovati igračima. Jedino to uzajemno poverenje može da nas dovede do uspeha i nikako neka druga opcija ne dolazi u obzir. Tako da je jedino to, mislim, i da je mali Eraković tu sa nama, opet bi neko morao. E sad, ajmo da nabaramo koga ćemo. Ćemo Milenkovića, ćemo Pavlovića, ćemo Veljkovića, ćemo... Evo, recite mi koga na njegovo mesto. Onda ne zaboravim da čestitam, mada sam ja to već uradio dole na Kipru, naši klinci ispod 17 godina su napravili zaista odličan uspeh, među 4 ekipe su u Evropi, i Damjanoviću i njegovom stručnom štabu i klincima iskrene čestitke sa naše strane, i nije mi bilo teško, bio sam tamo da ih ispratim, da ih podržim, gledao jednu utakmicu i mogu vam reći da nekoliko igrača su zaista pokazali, ne bih o imenima, ali su pokazali da je zaista neka budućnost što se srpskog reprezentativnog fudbala tiče. U principu ne trebamo da brinemo. Mislim, trebamo uvijek da brinemo, ali pokazuju jedan potencijal koji za par godina, ja mislim da ćemo i tekako dobiti na tom potrebnom nivou da bismo bili u vrhu. I drago mi je zbog toga. Ali nije mi bilo teško, naravno, da odem da ih pogledam i da im dam tu neku podršku, ako im je značila, a vidim da im je značila. Idemo dalje. Miloš, izvoli, pa posle toga Aleksandar. Pozdrav, Miloš Topalović. Alo, pitanje za gospodina Stojkovića. Dve predstojeće utakmice, da li od njih očekujete nešto posebno i da li ćete pojedincima koji su imali najveće opterećenje tog ove sezone možda uskratiti određenu minutažu? Pa dobro pitanje u svakom slučaju. Ove dve utakmice shvatamo najozbiljnije i to je nešto što će nas čekati na evropskom prvenstvu. Austrija je izuzetno kvalitetna ekipa, Švedska takođe. Situacija nije ista kao u martu mesecu. Tada je bilo mnogo, mnogo drugačije i ceo ambijent i sve ono što se dešavalo. Ovo je nešto što smo mi želeli i što smo tražili. Mi smo upravo takve protivnike tražili da budemo na tom potrebnom nivou u svim segmentima fudbalske igre i da pokušamo da ostavimo što bolji utisak i da dobijemo dovoljno tog nekog samopouzdanja koje je jako važno. Ozbiljno shvatamo te dve utakmice i vidjet ćemo u kakvom stanju su igrači. Ja se nadam da će biti sve ok, ali treba biti pametan i ne treba praviti neke gluposti po pitanju sastava tima i tako dalje, jer kao što vidite i Aleksandar Mitrović i Sergej dolaze tek 2. juna i to negde oko ponoći i tako dalje, vraćaju se posle svojih obaveza. Jović i Milenković tek 3. juna, ako neko misli da oni trebaju 4. juna da igraju, ja onda stvarno nemam komentar. Mislim da je teško da ulazimo u tu vrstu rizika. Pogotovo Jović koji iz Australije se vraća, a i Milenković koji ima utakmicu 2. juna. Tako da vidjet ćemo u svakom slučaju, možda ti neki par igrača bit će na klupi, u svakom slučaju neće biti na tribinama, pa ćemo vidjeti u kom su stanju i da li će dobiti jednu, da kažem, minutažu, korektnu minutažu. Aleksandre. Poštovanje, Aleksandar Josić, portal Mozart Sport. Za selektora dva pitanja. Jedno se tiče kako vam deluje Nemanja Gudelj posle svih onih zdravstvenih problema koje je imao. Da li je spreman? Odlično deluje, da. Evo već treći dan radimo ovo na treningu što smo zamislili, to sprovodimo u delo i što se njegove povrede tiče, kao da je nije ni bilo. Zaista sve napore izdržava bez ikakvog problema. Razgovaram sa njim svaki dan i jedno je pričati, naravno, ali drugo je kada vidite na terenu. Tu nema onda laži. Tako da
sve neke napore koje imamo na treningu, to jest koje imaju, što ja nemam napor, ja ih samo tu pratim, šetam i gledam, ne bi bilo fair da i mene teraju da trčim. Ali momci zaista onako izuzetnu motivisanost pokazuju, a što se Gudelja tiče, da, odlično, samo neka ovako nastavi. A drugo pitanje je, gde vidite ulogu Srđana Mijailovića i šta je to što on u fudbalskom smislu može da donese, na kojoj tačnoj poziciji? Znate kako, to su igrači iz domaće lige, kako je vaš kolega malo pre rekao, to je tačno, ali i Srđan Mijailović i Uroš Spajić, mislim da potpuno zasluženo su ovde sa nama. Cenim njihove kvalitete, naravno, i pratio sam i igre u Ligi šampiona njihovog kluba i pratio sam utakmice koje su izuzetno visokog intenziteta, a ne samo u ligi našoj. Ali bez obzira na ime protivnika, on je bio neko ko je uvek maksimalno posvećen igri, izuzetan profesionalac, tako da svi znamo da je on igrač koji je, da kažem, univerzalan, koji može da pokrije nekoliko pozicija, pa ćemo videti. Moguće. Moguće da ga vidim i tamo, da. Pa ono što igra u svom klubu. Zato sam ga i pozvao. Jer nisam ga video kao napadača ili, ne znam, centralnog beka, nego sam ga video upravo na... Pa počeo je, ali to je bilo pre godinu dana, ja mislim, otprilike. Može? Da. Željko Vučković iz Stanjuga, da se ne dovežem, hteo sam pitam za Spajića. On je onako dobar primer, igrao je u Portugalu, koliko se sećam. Znači, on je povratnik. Da li vam se čini da je sad nekako posle ove odlične sezone ili polusezone u Zvezdi još bolji nego ranije kad je bio deo tog tima koji je tako impresivno otišao na mundijal? I drugo pitanje, imamo tri golmana, imate tri golmana, koga god da stavite nećete pogrešiti. Da li ste već odlučili ko je prvi golman ili ćete to da idete iz utakmice u utakmicu. Ima ono pravilo da mora da se zna ko je prvi golman, kao što recimo Vanja bio u Kataru na sve tri utakmice. Mislim, na slatkim ste mukama, zaista. Do kakve muke, ljudi? Ljudi to predstavljaju kao, ne znam, to su potpuno, bar za mene, ja to tako gledam. To su stvari koje dolaze jedna posle druge. Ali dobro. Ja razumijem i medije, razumijem i javnost i, kažete, dileme i tu nema nikakvih dilema kad ste vi sigurni u nešto. Pa od marta 21. godine kada sam postao selektor, Uroš Spajić, koliko se sećam, bio je član reprezentacije, tako? Meni je mnogo drago da sam vratio, s obzirom da se vratio u formu. Ne da se vratio u reprezentaciju, nego se vratio pre svega u formu i vratio nadu da produži svoju karijeru, s obzirom da ima jednu zaista tešku povredu, možda i najtežu u fudbalu, to su ukršteni ligamenti, i to upravo u jedno nevreme pred svetsko prvenstvo. Što je bilo ovako vrlo ne fair prema njemu, ali jedna stvar koja se jednostavno dešava. Jer bi realno putovao Katar da je bio zdrav? Pa ne da bi putao, nego bi možda i igrao i tako dalje. On je jedan izuzetan profesionalac pre svega. On je jedan... Njegov personalit je izuzetno na visokom nivou. I ja to cenim. Ako me pitate ko je lider u Crvenoj zvezdi, pa on je lider broj jedan. On se nametnuo da bude lider. Svi ostali igrači mogu samo da gledaju. Eto, liderstvo se meni dopada. Neko ko se ne predaje, neko ko veruje, neko ko pruža maksimum. I drago mi je da sve utakmice koje sam ispratio u protekloj sezoni,
da su potpuno zadovoljavajuće, čak možda i iznad toga. Upravo iz tog razloga on je, da kažem, povratnik, ali nije bio sa nama upravo zbog povrede koju je imao. Prošao je jedan period zaista težak, jako, jako težak, na psihološkom planu pre svega, ali evo, to je život i ponovo si na visokoj sceni. Dakle, kvalitete koje on posjeduje potpuno mogu da zadovolje moje zahteve i zato je tu. Šta ste mi još pitali? A za golman, da li sam odlučio? Pa, da vam kažem iskreno, ja jesam odlučio, ali nije to u redu da kažem sada. Ima dovoljno vremena, naravno. Znači, sva trojica golmana od Petrovića, Vanje Milinkovića i Rajkovića su golmani koji su izuzetno kvalitetni, posvećeni svom poslu, posvećeni timu, tako da meni je drago, a mislim da i srpskoj javnosti, fudbalskoj, može samo da bude drago i da imponuje da ima tako kvalitetne golmane u timu. Pohvalio sam golmana Partizana, naravno Jovanovića, koji imao jednu zaista odličnu, odličnu sezonu. I bio je najbolji, po meni, najbolji igrač svoga kluba, svoga tima, ali jednostavno ideja da imamo samo trojicu golmana i odluka da bude ovako kako je isključivo moja, tako da on ne bi naravno pogrešio ni da je on ovde. Ali jednostavno to tako. Jer da nije njega bilo, pitanje je na kom bi mestu Partizan završio. Mislim, malo se šalim, ali imamo zaista dobre golmane, tu nema priče, mislim, izuzetno kvalitetne golmane. Poštovanje, selektore, Miodrag Igrutinović, Kurir RS. Malo čas ste rekli da ćete raditi sa igračima na fizičkoj spremni. Da li ste u ovom trenutku zadovoljni fizičkom spremnošću igrača, budući da dolaze posle izuzetno naporne sezone, to je jedno. I u Kataru ste prvu utakmicu igrali sa Brazilom, koji je bio tada jedan od glavnih favorita za osvajanje šampionata. I isto tako sad igrate sa Engleskom prvu utakmicu, koji je isto jedan od glavnih favorita za osvajanje. Šta je ono što biste promenili iz utakmice sa Brazilom za utakmicu sa Engleskom? Kada je reč o igri, naravno. Znate kako, i pre dve godine imali smo izuzetno teškog protivnika na startu, to je bio Brazil, iako smo po meni u tom prvom delu utakmice bili u potpunom egalu, ali naš problem tamo je bio to što mi u tom napadačkom smislu nismo bili na nivou zbog određenih problema koje smo imali. Tako da tamo gde smo bili možda najjači, mi nismo mogli da odgovorimo na taj izazov. Sada imamo Engleze koji su izuzetno jaka ekipa, naravno mi to poštujemo, ali mi verujemo da možemo da napravimo dobar rezultat sa njima. Jesu oni jaki, ali nisu vanzemaljci, nisu neko ko, znači ipak je to, fudbal je igra 10 na 10 na terenu, tako da šta ćemo, vidjet ćemo u kakvom smo stanju. Ja se nadam da nećemo imati probleme kao pre dve godine, da će igrači biti potpuno na tom zdravstvenom planu, biti na 100% nivou. Što se fizičke spreme tiče, da, jedan od zahteva da biste bili dobri, to je da morate i taj jedan deo vrlo važan da odradite na jednom maksimumu, jer igrati utakmicu u kvalifikacijama, ona jeste važna, ali imate popravni, a igrati jedno veliko takmičenje kao što je svetsko ili evropsko prvenstvo, tu morate da budete iznad maksimuma. Iznad maksimuma. Nikako na maksimum, morate iznad maksimuma. U svim segmentima igre. Tako da, da li sam zadovoljan sada? Sada nije bitno koliko sam zadovoljan, jer oni su završili svoje takmičenja.
vratili su, imaju neki par dana slobodnog što morate da im date, ali vidim da mi smo svaki dan ovde sada radili na tom planu. Tako da i ovi koji budu došli, i oni će posle Austrije imati isto jedan, da kažem, drill po tom pitanju, pa onda opet tamo kad se ode u Nemačku takođe, znači morat će svi na tom nivou da budu u maksimumu, kako ja ne bi imao nikakvu dilemu po pitanju toga da li ovo može 60 minuta, da li 70 ili 90. Svi moraju da budu na istom nivou. Mislim, vrlo ozbiljno shvatamo ovo takmičenje, želimo da budemo najbolji što možemo i da odigramo najbolji fudbal koji možemo da odigramo. I to je to, ako je neko bolji od nas, mi ćemo pružiti ruku, ali da možemo da bilo koje ekipi napravimo problem, mislim da možemo. I da ćemo im napraviti, ali napravit ćemo, sigurno. Selektore, da se nadovešem na ovo pitanje o Engleskoj. Nismo igrali s njima od raspada Jugoslavije poslednji put. Mogu samo da vas prekinem. Ja razumem vaša pitanja i da saznate nešto o Engleskoj. Znate da ja ne razmišljam o Engleskoj uopšte. Verujte mi da ne razmišljam sada. Razmišljam o Austriji. Ako mogu, završim pitanje. Ali naravno da imamo sve podatke i pratimo i gledamo i tako dalje. Izvolite. Teo sam pitam, znači poslednji put smo igrali s njima, ako se ne varam, kvalifikacije svetskog prvenstva 86. na Marakani, jedna od retkih top reprezentacija s kojima Srbija nema praktično nikako iskustva igranja, koliko to može bude otežavajuća okolnost i s obzirom na to da je to prva utakmica u grupi. Ma, znate kako, Englezi kao Englezi sa timom i igračima koje imaju, oni sigurno moraju da budu među dve, tri ekipe koje treba da osvoje, koje bi, ne trebaju, nego da budem precizniji, koje bi mogle da se nađu u završnici, je tako? Znači, jedan strahovit kvalitet i kako na individualnom planu, tako i na timskom. Sad, i ove druge ekipe su izuzetno dobre i kvalitetne, možda ne na tom nivou po imenima, ali svaka utakmica će biti po meni različita, kako sa Englezima, tako sa, kad budemo igrali sa Slovenijom i Danskom. A opet, važno, svake utakmice će biti na istom nivou, znači svaka utakmica je bitna. Mi ne možemo da utičemo na žreb, ali kogod je došao iz te grupe iz tog prvog nekog šešira, to je zaista ono krem fudbala evropskog. Tako da, ono što je naš posao, to je da izanaliziramo maksimalno, da izvučemo neke podatke koji će biti važni za naš tim i za naše igrače. Radimo na tom planu, naravno, i tek ćemo raditi, ali ćemo ići korak po korak. U ovom momentu, znate da će jako teška utakmica biti u Beču. Da je Austrija izuzetno kvalitetna ekipa, fizički fenomenalna, i vidjet ćemo na toj utakmici šta možemo da uradimo i kako možemo da uradimo. Miloš Ranović, B92. Prijateljske ove utakmice, prijateljske pripremne, kako god, se igraju u poludomaćem ambijentu, posebno ova u Beču. Idete u Nemačku gde ćete takođe biti gosti kao i svi učesnici osim Nemačke, ali ćete imati mnogo veću podršku nego u većini zemalja sveta. Kako i koliko to može da utiče na ekipu, ambijent i da li uopšte razmišljate o tome? Za ovu sledeću utakmicu. I za sledeću i za Nemačku gde vas čekaju desetine hiljada navijača. Ove dve utakmice koje dolaze, prva Austrija, druga Švedska, to su, da kažem, utakmice vrlo specifične, zato što dolaze pred veliko takmičenje. E sad, ono kako smo kilavi bili u kvalifikacijama, sad je šansa da to malo popravimo, taj utisak, je tako? Da budemo mnogo bolji i da jednostavno to samopouzdanje koje smo ranije imali, da ga povratimo. A povratit ćemo ga samo dobrom igrom i dobrim rezultatom. Čvrstim verovanjem da možete da budete kompetentni da igrate na visokom nivou.
iz tog razloga kažem specifična utakmica, zato što nam dolazi pred veliko takmičenje. Jeste prijateljska, ali je mnogo ozbiljno shvatamo, eto, da rezimiram. Na kraju krajeva, znate, kada nosite dres svoje zemlje, onda nosite jednu veliku odgovornost. Kao što ja kao selektor nosim veliku odgovornost. Što se tiče tima, što se tiče sastava, što se tiče spiskova, što se tiče, to je moja, isključivo moja odgovornost. Mi imamo jednu veliku odgovornost prema ljudima koji dolaze na stadion, prema našim navijačima. Naravno, znamo da i u Austriji i u Švedskoj imamo veliku dijasporu, da će ljudi doći da nas podrže i to je negde ovako od suštinske važnosti da osetite tu podršku s njihove strane, a sa vaše strane da im odgovorite na pravi način, da ih kući pošaljete sa osmehom i da budu srećni. Iz tog razloga odgovornost je velika i verujem da možemo sa njom da se izborimo onako kako želimo. Selektor, imam još dva pitanja. Rekli ste da nećete o Englezima, ali da li vas možda motiviše dodatno to što vas je jedan ugledni fudbalski sajt uvrstio na rang listama selektora na poslednje mesto? To? Pa nemam komentar stvarno. Ja stvarno se trudim da dam svoj maksimum i da posao koji radim, radim savjesno, radim na pošten način i da svoje fudbalske ideje prenosim igračima i da jednostavno uradim sve što je u mojoj moći. Sad, ko kako procenjuje, nikakav problem. Apsolutno nemam nikakav problem s tim. I da su rekli da sam najbolji trener na svetu, jer mislite da bi se promenio? Pa ne bi sigurno. Tako da, super. Svako ima pravo na svoje mišljenje, u svakom slučaju. I hteo bih samo još jedno, da li imate dilemu oko toga da li treba igrati sa dva klasična napadača ili sa jednim u odnosu na upravo jačinu protivnika i koliko će biti teška odluka ukoliko se opredelite za jednog u biranju između Vlahovića i Mitrovića koji su imali fenomenalne sezone? Znate kako, ja svoje odluke donosim sa pre svega punom odgovornošću i svoje odluke donosim po čistoj savesti. Tako da tu nema, i nikada nisam imao tu vrstu dileme. Kakvu god odluku budem doneo, ona će biti potkrepljena mojim fudbalskim ubeđenjem. Ranije se pričalo da li ćemo da igramo sa tri pozadi, sa četvoricom iza, je li tako? A sad smo prešli u napad, sad je problem da li ćemo s dvojicom ili sa jednim. Kako god igrali, svaki igrač na bilo kojoj poziciji će znati i mora da zna svoju funkciju. A ona se ogleda u tome koliko pomažete svom timu, koliki je vaš doprinos timu za koji igrate. Tu nema mesta individualne nekom pokazivanju, dokazivanju i tako dalje, već taj timski duh mora da bude na prvom mestu. Igrali sa dvojicom napred ili sa jednim napred, njihove uloge i obaveze u timu se neće menjati. Oni će morati da dovoljno kvalitetno igraju i u napadu, ali dovoljno kvalitetno da pomognu tim zadnjim linijama, da kažem, u prvoj i u drugoj zoni. Mislim na sredinu terena i na odbranbenu liniju. Tako da ako neko misli da će igrati tek tako i da ga baš briga, to neće moći. Šta će biti dalje? Morat ćemo kao tim da delujemo, kao celina. Jer jedino je to negde ključ uspeha koji svi očekujemo. Ako pogledate, a gledate naravno utakmice i kako je Borussia Dortmund prošla, kako je Real Madrid prošao protiv City-a, kako, sad zavisite, jedan apsurd, City koji je najbolja ekipa u Evropi, bez dileme, bez ikakve zadrške, City je najbolja ekipa. Oni su ispali u četvrtfinalu, ja mislim. I tako? Čak ni u polfinalu nisu bili. Ili jesu? Nebitno.
a najbolja ekipa. Što znači da taj defanzivni blok i ta jedna angažovanost svih igrača je dovela do toga. Molim? Nisam čuo. Tako da morat ćemo na tom planu da radimo i evo u ovim danima koji su iza nas sada mi smo radili dosta na tome, jer ja osim Milenkovića svi igrači su tu koji su odbrambenih karakteristika, tako da smo radili ta neka pomeranja i neke principe defanzivne kako bi trebalo da se ponašamo i kako moramo, ne kako bi trebalo to, da li treba ili ne, to je nebitno, ti moraš nešto da uradiš i to je naređenje. Tako da već radimo na tom planu i tek ćemo raditi kad budemo svi na okupu, tako da mislim da će Srbija dobro izgledati u Nemačkoj. Branko Spasović. Dobar dan, selektore, Branko Spasović, Sport klub. Dobar. Jedno pitanje, možda i dva. Dobili ste ugovor u ponedeljak, napokon. Još se priča ugovor, je li moguće da se još priča ugovor? Od marta meseca. Od marta pričate. Tako je. Ajo. Jeste zadovoljni vi napokon što je to rešeno, iako je najavljeno mnogo ranije? Da nisam, ne bih potpisao. Niko ovde nije na silu ili nekome da je pištolj na čelu pa morate nešto, ne. Taj ugovor i produžetak saradnje je dogovor dveju strana, nikako. Ja sam sa sobom ne mogu da potpišem. A šta vas interesuje po pitanju? Koliko znači vama to, s obzirom da idete sad na ugovor, pa s ugovorom oročenim na još dve godine? U svakom slučaju mi daje jednu ekstra motivaciju da nastavim da radim i daje mi jedan kontinuitet da mogu da računam na jedan period koji je ispred nas po pitanju igrača, po pitanju svega, po pitanju možda nekih promjena u timu. Mislim da je to dobra poruka na kraju krajeva i za igrače, da će znati da će imati istog selektora i u narednom periodu. Tako da, drago mi je da predstavljam svoju Srbiju, da predstavljam svoju zemlju, iako sam ponude koje sam imao u martu, naravno, odbio upravo zbog Fudbalskog saveza Srbije i zbog činjenice da ćemo nastaviti saradnju. Nemojte samo da mislite da nisam imao ponude i da nisam mogao finansijski da mnogo bolje prođem i da zaradim puno, puno više para. Ali to nije bio moj motiv. I da ponovim samo da to što se ranije i dogovorilo, egzekucija je bila na kraju ovog meseca. Jer sam tražio da se završi prvenstvo, da sačekaju, da se završi Zvezda Vojvodina finale kupa. Znajući da idu datumi tog izvršnog odbora i skupštine kao najvećeg organa Fudbalskog saveza, da to ipak ima neki put, da ima neki legitimitet i tako dalje, a ne da potpisujem tamo po nekim kancelarijima da niko ne zna. Mislim, to nije moj stil rada, niti sam želeo na takav način. Tako da, dogovor dveju strana je takav kakav je, epilog, sad dalje to, da li je neko srećan ili nije, ne ulazim u to. Biće i ovi koji kažu super, bravo, to nam je bitno, a biće i onih koji će reći da nisu baš srećni zbog toga da me vide ovde. Jer ima dosta njih koji bi onako da me vide leđa, ali dobro. Iz nekog razloga sad, nebitno. Ali nije bitno, bitno je da je postignut dogovor i da zbog na kraju krajeva rezultata koje smo postigli nastavljamo da imamo taj kontinuitet i to me jako raduje. I čini me ponosnim da mogu da predstavljam svoju zemlju. Voditi klub je jedno, ali voditi reprezentaciju svoje zemlje je totalno jedna druga dimenzija. I ja je tako doživljavam. Dobar dan, Aleksandar Kovačević, Budeva Sport. Reprezentacija prvi put igra dva uzastopna velika takmičenja, bar još od vremena Jugoslavije. Da. To je vjerojatno velika i bitna stvar zbog tog kontinuiteta. Bože zdravlje i treće da igramo. Da. Dobro. Da li kod igrača možete da primetite neki bitan i zvažan uticaj igranja u Kataru pred Euro, u vezi sa Eurom? Da li je na vas
ostavio, odnosno da li je uticalo na vas to iskustvo iz Katara u nekim pripremama za euro i da li se uopšte priča o Kataru u reprezentaciji sad pred euro i zbog eura? Da li se priča o Kataru? Da. Ne, pa ne. Generalnog iskustva tog. Niko ne priča i ne pominje to, ali svima je negde u principu žao, jer svi negde znamo, a i oni znaju da smo daleko više mogli da postignemo na tom rezultatskom planu. E sad, da smo doživjeli to neko razočarenje upravo zbog neke euforije koja je bila nenormalna u zemlji. Neko nas je vidio u finalu, neko nas je vidio u polufinalu, neko nas je, mislim, to su bile onako očekivanja stratosferska, da kažem. Ali jedno dobro iskustvo iz kojeg moramo da izvučemo pouke i da ovo takmičenje koje je pred nama shvatimo najozbiljnije, a shvatit ćemo ga najozbiljnije. I da nam igrači budu na nivou u fizičkom smislu spremni na takve izazove. Mislim, ja nisam tražio alibi, ja sam samo rekao onda da su postojali određeni problemi, ali da smo mi krivci sami. I da se ne vraćam na tu priču dva gola protiv Kameruna, kako primamo, na koji način, da je to apsolutno nedopustivo na tom nivou da se tako dešavaju greške u taktičkom smislu. Ali verujem da smo naučili iz toga i da će u Nemačkoj biti totalno druga priča po tom pitanju. Mogu u sredini dva pitanja pa da polako privodim u kraju. Milutin Vojčić, Mondo, ako možeš dva pitanja. Da. Možete li malo da prokomentarišete Veljka Birmančevića, on je novo ime na spisku, na kojoj poziciji ga vidite, šta možemo da očekujemo od njega? I drugo pitanje, igramo na Evropskom prvenstvu posle 24 godine, tada kada smo igrali, vi ste bili deo te generacije, da imate jednog džokera, da možete da vodite jednog fudbalera iz te vaše generacije, sada na Evropsko prvenstvo, koga biste poveli? Birmančević, pa znate i vi ono što ja znam. Pratili ste ono što sam i ja pratio, gledali ste što sam i ja gledao. Brojke koje je postigao ove sezoni su apsolutno impresivne. Učinak na terenu takođe, rezultati, forma, to je ono što je mene nateralo da ga svrstam među 26 igrača. I mislim da je to jedan pošten odnos, kao što svi igrači imaju tu šansu da me ubede da pripadaju ovde. On je to uspeo da uradi na jedan zaista perfektan način i bilo bi, po meni, bilo bi ne fair da nije ovde, po meni. A moj posao je između ostalog da pratim, da zapisujem, da merim, da cenim, da jednostavno na kraju sam ja taj koji donosi odluke i mislim da je on potpuno zaslužio ovaj poziv. E sad, ako neko drugačije misli, to je njegov problem, nije moj. Na kojoj poziciji? Pa on je igrač koji je izuzetno, da kažem, brz, ima tu te brzinske karakteristike. Sve što je ono u napadu, on može da odigra, može i po desno i po levo, može i iza napadača, znači izuzetno pokretljiv igrač, a to vidim i u ovih par dana koliko radimo, jedna fantastična eksplozivnost na terenu, lake noge, brze noge i puno golova dao, 22 gola ja mislim da je dao, 16 asistencija, dupla kruna, mislim svi ti neki podaci govore u prilogu da sam uradio dobru stvar i stavio ga na spisak. Jer je zasluženo tu, mislim. A ne zaboravite da on debitovao, mislim da je kod mene debitovao, tako? Jeste. E sad je na njima da se dokazuju, da se pokazuju, dokazuju i da negde zapečate svoje mesto u timu. Znate, imate igrača koji su igrali protiv Bugarske, imate igrača koji su igrali protiv ovih, onih, ali nisu me ubedili. Nisu me ubedili 100% da budu tu. Još jedno pitanje, bilo, izvinjam se. Joker.
sebe, naravno. Da skratimo odmah. Pa dobro, bila je to odlična generacija igrača, mislim, svi su imali kapacitet zaista visok i ali vraćati to pre 25 godina, mislim da sve u svoje vreme na kraju krajeva. Ova generacija igrača ima šansu da uradi nešto što treba da učini fudbalsku Srbiju srećnom i ponosnom i tu šansu moraju da iskoriste. Mislio sam da ću reći Jugović. Koga? Jugović. Mislio sam da ću sada na klopi od ovog jednog devica. Pa mislim, gde mene da staviš na klupi, čeče, odmah 3-0 za Sloveniju. Evo da moram da ulazim da ja vadim fleke, ali tako. Šalim se malo, dobro, sve to lepo setiti se nekih vremena, ali ovo je nešto što zaista, ovde nije pitanje više šta ja želim i šta ja hoću, ovde moraš, bre. Moraš da uradiš nešto što opet svi očekuju na kraju krajeva, a očekujemo mi, očekujem ja. Daćemo sve od sebe, naravno da odigramo najbolji fudbal što možemo i da se borimo za našu Srbiju, da se borimo za naš dres i da damo naš maksimum. Pretpostavljam da u tom smislu da nagrada kao takvo kakav se pokažeš, dolazi kasnije kroz rezultat. Niko ne treba ništa da nam poklanja, već želimo da to zaradimo na terenu i da dođemo do uspeha. Ušli smo u 51. odnosno 52. minut konferencije. Mislim da je ovo poslednje pitanje i to dama za kraj današnjeg druženja. Izvolite. Danas... Pitanje pa ćemo postaviti. A, da. Dobar dan, Milena Kovačević, Frankfurtske vesti. Ovi muškarci stvarno nisu džentlmeni. Ja ne mogu da verujem da vam nisu dali da se prvi javite za reč. Da znate za obudući. Ja sam kriv. Ti si. Razgovarat ćemo posle. Izvolite. Kažite mi, kojim biste eventualnim rezultatom, neću kažem bili zadovoljni, nego koji rezultat biste u ovom trenutku potpisali? Koji rezultat da potpišem? Kada, gde? Jedna, dve, tri utakmice? Ne, ne, krajnji rezultat na evropskom prvenstvu. Uf, pa voleo bih sigurno da tamo odemo među osam, da budemo među osam u Evropi. Znači da prođemo prvi krug i onda tamo da prođemo sledeću prepreku i to je to. A onda je sve moguće. Dobro. Ali da potpisujem nešto ne bi nikada u životu. Jer ja znam da se to govori onako žargonski. Kao kad smo razbili Bugare u Leskovcu 2-2. Pa kad ti kažu je, pa kad ja vas pitam, jel biste potpisali vi da idemo mi na evropsko prvenstvo, a onda bude 2-2 sa Bugarima. Mislim da biste svi potpisali to, tako? Ali dobro, to je žargonski, malo se našalimo, u svakom slučaju svaka dobra partija, svaka dobra igra, svako požrtvovanje, sve ono što treba da te krasi, da daš sve od sebe i rezultat kasnije da dođe, to je sve ono u plusu za srpski fudbal. A onda ćeš kroz te rezultate i kroz to požrtvovanje na terenu doći do negde. Šta je to, znate kako, i 2004. smejali su se Grcima, tako, pa su Grci postali prvaci Evrope. I to proti Portugala tamo, u Lisabonu, ja mislim. I to dva puta. I to da ne bude greške, a još jedno, znači, jedan dva puta. Mislim, to je neverovatno, u fudbalu su stvari se dešavaju i često menjaju, tako da ne smete nikoga, napravit ćete grešku ako podcenite nekog, to je sigurno. Ako pomislite da ste bolji od nekog, morate biti iskoncentrisani i fokusirani na svoj rad,
na svoje požutovanje koje dajete na terenu u tih 90 i nešto minuta i to je jedino merilo. Tako da, ono, raduje me to što su igrači zdravi i pravi, niko mi nije zvao, niko me nije, ono, pitao da li mogu nekoliko dana duže ili boli me tetiva, boli me prepona, boli me ovo, boli me ono. I verujem, ali zaista čvrsto verujem da situaciju koju sam imao pre dve godine, da ovoga puta, da me malo zaobiđe, kod nekog drugog. Evo, vidite da se dešavaju neke stvari, ja mislim da je Šlager iz Austrije isto tešku povredu doživio i odličan igrač jedan i propušta evropsko prvenstvo. Mislim, ima, ono, vidjet ćemo, da moram kucati mu drvo da samo ovako ostane i nemojte brinete. Da će Srbija biti u punom kapacitetu kad bude najvažnije. Danas je 31. maj, važan dan za neke nije, ali za Andriju Živkovića je važan, pošto ulazi u bračne vode. Ženi se momak, šta da radimo? Počeli smo, morao da ih ženimo, da ih uozbiljimo malo. Malo da više imaju odgovornosti, a ne... Da, danas je svadba u Nišu, tako da će jedan deo igrača otići sa organizovano, naravno, ne kako ko hoće i kako ko misli, nego će biti organizovano sa naše strane i bit će ljudi tamo koji će brinuti o tome, idu samo da čestitaju, naravno, da se vide sa njimi i vraćaju se nazad za Beograd, tako da je danas slobodan dan za njih. Nisam želeo da, osim jednog igrača koji je imao danas trening pre podne. Tako da, to je to. Koji je to igrač? Saša Lukić. Sale Lukić je jutros individualno odradio trening na terenu. A ovi drugi, da ih ne vidim. Oni idu danas za Niš. Kažem, bit će kratko, ne... Da neko ne pomisli da će to biti sada ono, ide Eurosko, ovi svadba, piju tamo, pijani, da nije to apsolutno, nemojte oko toga da imate nikakvu dilemu, da će biti nekih nepredviđenih stvari. Idu da čestitaju svom prijatelju, ja neću moći da odem, ali poslao sam čestitke, tako da dobro došao u novi svet, Živkoviću. A i ovaj Gude se oženio isto. I Gude. Spajić, da. Vidim da je Gude se oženio. Dobro, bit će ozbiljniji u svakom slučaju. To je to, družit ćemo se. Niste imali neka teška pitanja? Ja očekivao malo. Kako? Za početak, da. Pa vidi. Zamisli da smo sad ozbiljni. Da prvi put vidimo te boje na našim reprezentativcima. Pa Manchester City. Manchester sam i ja, da. Oni igraju najlepši futbal, tako da... Ali nisu u finalu, viš. Znaju ovi najbolji da kiksnu nekad. Nemaju trenera. Pa da, ništa, da. Imaju menadžera, ali nemaju trenera. Tako je. Šalim se, ovo je neka nova garnitura. Sad nova kolekcija koja je stigala pred evropsko prvenstvo, oprema sve, tako da nešto drugačije. Čisto da me ne gledate stalno u istom, rekao, ajde da promeni malo. Šalim se, ali bit će to sve u redu, bit će sve to dobro. Hvala svima za danas, vidimo se sutra, Mix Zona, otvoren trening, dobit ćete uskoro obaveštenje. Prijatno.